Da. Evo, baš sad dok pričam s vama, razmišljam ko bi to sve bio, 240 odgojitelja, ne poznajem ja njih sve tako dobro, da sad mogu reći, ali već sad je onako, imam sliku koje su to pozitivne osobe koje bi ja mislim da bile, neke možda i ne, onako, da. Trebalo bi mi vremena da to složim u glavi, ne bi vam mogla sad reći imena, mislim da bi pogriješila.